U lozničkom kraju još uvek dominiraju oni dugogodišnji proizvođači mleka koji ne odustaju i pored problema, već lagano povećavaju broj mlečnih grla, unapređuju genetiku zbog mlečnosti, da bi na kraju dobili veće količine mleka koje ispunjavaju i kvalitativne norme shodno zahtevima mlekara, čime ostvaruju i nešto veću zaradu. Ono što je naš cilj, što smo uvek pričali, da treba da povećamo proizvodnju mleka po kravi, da gajimo visoko kvalitetna priplodna muzna grla, to se sad polako ostvaruje. Prioritet za svakog farmera jesu upravo količine i kvalitet, jer kada se nešto radi, onda treba da se radi svojski i izvuče maksimum. Da bi se došlo do veće mlečnosti grla i boljeg kvaliteta mleka, potrebno je obezbediti kvalitetnu hranu. Treba obezbediti kvalitetnu i dobru kabastu hranu. Mi smo uvek govorili i pravilo je, posebno za preživare, da sve ono što možeš da proizvodiš na gazdinstvu sam, to radiš, a minimalne količine se kupuju. I evo, došlo je vreme sad da su i te minimalne količine preskupe i opterećuju tu cenu mleka. Tako da veliki je broj proizvođača koji sada više se okreće ka pripremi kvalitetnije i bolje hrane. Znači, tu je pre svega silaža koja je neprikosnovena, a u letnjem periodu senaža. I naravno, dobro i kvalitetno seno. Iako se, znači, taj kvalitet kabaste hrane pripremi na način kako i treba, iako daje dobar kvalitet, ono što struka nalaže i što struka kaže, onda ta proizvodnja može da bude rentabilna i da donese nekakav profit i da ima tu svrhu. S druge strane, kad kažemo kvalitet mleka, tu pre svega mislim na higijenu mleka. Znači, da somatske ćelije i mikroorganizmi budu na nivou, budu što manje i da što više, što veća količina mleka bude u ekstra klasi. Tako da ta cena zaista može da pokrije sve te troškove i sve ono što nam se na tržištu događa, ti inputi za ratarsku proizvodnju koji su sada preveliki, da nekako ublaže. Farmeri sa većim proizvodnim površinama imaju još uvek kvalitetne silaže i kabaste hrane za stoku, a posjeduju i solidne količine stajskog đubriva, koje sada u ovim uslovima predstavlja, kako reče naša sagovornica, pravo blago. Posebno što zbog cene mineralnih đubriva mnogi poljoprivrednici će morati da zemljištu daju oskudnije količine hrane, a ne one optimalne. Dalje, u mnogome na rod ratarskih kultura uticaće i klima i vremenske prilike. Sve su to zajednički problemi stočara, pa i ljudima od struke teško da u ovakvim prilikama nađu pravu reč. Struka može da pomogne do neke određene granice i kad je u pitanju ishrana i kad je u pitanju priplodni materijal, nabavka, selekcija, odgajivanje i tako dalje. Tu ima dosta prostora i tu može zaista dosta da se pomogne i može dosta da se utiče, ima prostora. Ali kad je u pitanju tržišna cena, tu zaista teško je reći šta se događa i šta je uzrok. Mi jedino što možemo da savjetujemo da se od te proizvodnje ne odustaje. Znači, vi se dugo bavite, recimo, svinjarskom proizvodnjom, imate sve na vašem ekonomskom dvorištu, sve što je za tu vrstu životinja potrebno. Prelazak s jedne na drugu proizvodnju je prosto smešan i, mislim, nije preporučljiv i neće dovesti do profita tako brzo. Potrebno je vreme. Znači, treba biti dosledan onome čime se baviš, jer to najbolje znaš. I šteta je da u tom momentu, kada si već savladao mnoge te nedaće i mnoge probleme, da onda odustaneš. Jer uopšte odgajivanjem se može upravljati. Ne moramo imati priraste koji su predviđeni, koji su
zacrtani, nego prirast može biti i niži. Ne mora da bude, recimo, 800-900 grama u tovu, može da bude 500. Sa manje hrane, razređenim obrokom i tako dalje, pa čekati neki povoljan trenutak koji će sigurno doći. Ali, kažem, je strašno ako se taj genetski potencijal uništi i onda je vrlo teško ga, treba dugo vremena da se on obnovi. Rečeno važi i za svinjarstvo koje je u Lozničkom kraju odmah iza govedarstva. Ni tu zbog pomenutih razloga situacija nije sjajna, ali proizvođači idu dalje, retki su oni koji odustaju i bitnije smanjuju proizvodnju. Kod nas još uvek nije, možda je to neko razmišljanje, zato što mi imamo mogućnosti, imamo klanice kojima, sa kojima proizvođači sarađuju, kojima predaju stoku, tako da još uvek se zadržao taj broj. Nema nekih drastičnih smanjenja, ali mislim da će proizvođači smanjiti obim proizvodnje, ali da će ugasiti proizvodnju, to ne verujem, jer ipak su to ljudi koji godinama to rade i koji zaista vole to što rade. Na trećem mestu je voćarstvo, koje je poslednjih godina u ekspanziji. Tu je matematika daleko drugačija, a farmerima najteže padaju sezonski pikovi, odnosno neujednačenost cene tokom cele godine. Uglavnom, preduslovi postoje. Mere Ministarstva poljoprivrede, odnosno te podsticajne mere za kvalitetna priplodna grla i za predaju, znači, jagnjadi na klanicama, ono je dosta uticalo na povećanje broja i uopšte na porast broja proizvođača koji će tom proizvodnjom da se bave. Tako da i to se širi, a mi imamo i teren, ipak brdski, dosta brdskog područja koje je, onako da kažem, Bogom dano za tu proizvodnju. Jedino što možda ne koristi se dovoljno ispaša, ono što je, recimo, moja primetba i zamerka, da nedovoljno koristimo i da nedovoljno kultivišemo te pašnjake. Znači, ne možemo samo izvesti na bilo kakvu livadu i napasati ovce, ipak tu livadu moramo malo i privesti kulturi da bi prosto ta zelena masa bila kvalitetnija i onda bi čitava proizvodnja imala drugi tok. Poslednjih godina, posebno ove dve koje bi okarakterisali kao vreme korone, počinje lagano i kozarstvo da se razvija. Ima se utisak da su najpre zdravstveni razlozi i lekovitost kozijeg mleka i sira uticali na sve veći broj koza u okolini Loznice. Taj zdravstveni razlog u smislu da je to kozije mleko i ti proizvodi od kozijeg mleka preradni, da su i naravno mogućnost proizvođača da proizvode svoje proizvode na svojim gazdinstvima i da ih prodaju na svojim gazdinstvima ili da prave male mlekare, to je ovako dalo jedan podsticaj dobar za razmišljanje i za odluku proizvođača da se bave tom proizvodnjom. I mi ovde imamo, eto, nekoliko tih farmi koje se bave kozarstvom na taj način, upravo zbog toga što imaju veliku potražnju. Videli smo da nemaju problema sa plasmanom, da čak ne mogu da proizvedu onoliko koliko se traži ta roba. U vreme koje je nastupilo, a u kom će se hrana posebno ceniti uz adekvatnu podršku države i više cene mleka, postoji nada da će stočari ne samo ovde, u okolini Loznice, već širom cele Srbije doći na zelenu granu i da će moći da zarade i vide vajdu od mukotrpnog rada, a ne samo da budu osuđeni na puko preživljavanje.